Protokol o saradnji podrazumeva zajednički rad na razmenjivanju iskustava škola sličnih obrazovnih profila. Škole su gotovo identičnih obrazovnih profila, ali samo je veličina gradova ta koja ruskim srednjoškolcima olakšava put do posla. Mi уже сегодня провели взаимный обмен. Imali smo prilike da upoznamo ove školu i da razgovaramo sa direktorom. Imamo dosta sličnih, znači, zanimanja. Razlika je u tome što je Kragujevac mali grad u odnosu na milionski, odnosno milion i po stanovnika ima Jekaterinburg, i zbog toga mi imamo saradnju sa mnogo više preduzeća, oko 50 preduzeća, i naši đaci odmah dobijaju posao. U tom smislu, eto, postoji neka razlika i nadamo se da ćemo na taj način obogatiti to iskustvo i pomoći prvoj tehničkoj, ali u svakom slučaju cilj svih ustanova je isti, znači da svoje učenike što bolje pripreme za rad, jer ovo u pitanju su stručne škole koje treba da nastave rad u nekoj od tih firmi. Apsolutno vzajimovigodnim, ja bih tako skoro. Za prvu tehničku školu u Kragujevcu, prema rečima direktora, ovo je samo nastavak proširivanja saradnje sa sličnim obrazovnim ustanovama u svetu. Protokol o saradnji sadrži preliminarne postavke na čemu mi ćemo da zasnivamo saradnju između učenika. U ovom trenutku idemo na razmenu. Razmena učenika će doći kasnije, ovog trenutka idemo na online povezivanje. Na kraju posete nastavnika, uzvratne posete nastavnika i učenika, ali o tome tek treba da pregovaramo. U okviru jednodnevne posete Kragujevcu, gosti iz Rusije položili su venac na spomenik Slomljena krila u Šumaricama i posetili muzej Stara Livnica.